Bivši učenik Srednje poljoprivredne škole u Futogu i ekspert za stočarstvo profesor dr. Vitomir Vidović je nakon stotinu realizovanih projekata u svinjarstvu po celom svetu uspeo da projektuje i izgradi modernu farmu svinje u toj školi. Danas su stigli i prvi prasići. Naravno još tri grupe ili četiri stići i zatvorit ćemo krug i onda će đaci ovde moći da obavljaju svoj praktičan deo nastave iz raznih aspekata, iz veterine, iz higijene, iz upravljanja proizvodnjom ili menadžmenta, iz stočarstva, koristeći razne oblasti stočarstva, i mi mislimo da ta omladina treba da se bolje spremi nego dosad za evropsku utakmicu sa svojim vršnjacima iz Evrope i šire. Budući veterinarski tehničari Srednje poljoprivredne škole u Futogu kažu da je dobro što će imati mogućnost da na savremenoj farmi svinja unaprede svoja praktična znanja. Imamo krave, imamo ovce, konje i evo sad ćemo dobiti, imamo i tu par nekoliko svinja, sad ćemo dobiti još nekoliko nazimica sa dobre farme. Koliko će to tebi značiti u praksi? Pa znači se ne samo meni, znači se svima nama mnogo, to puno. Jer na tome ćemo se učiti, ne samo ja, nego i svi veterinarski tehničari ovde, od prve do četvrte godine. Pomoći će zato što će, jel, im lepo je sve onako namešteno kako treba i bit će mnogo lakše i sve. Jeste jako dobro opremljen, ima i grejače za prasiće i sve što treba i ima kao podno izžubravanje, tako da je to jako dobro. Osim obrazovnog, školska farma svinja imaće i komercijalni karakter.